Ne, ovo je zaista prevazišlo svaku meru, ja se vama izvinjavam, ali ja više ne mogu da budem vaša doktorka. Ja ne mogu i neću da budem odgovorna za to da se vama nešto desi. Šta me opušteno, bre, doktorka? Šta opušteno, čoveče? Vi možete da doživite neki udes, da poginete i šta će onda da bude? Pa ja sam za vas odgovorna. Ama opušteno kad ti kažem imam sistem, bre. Sistem? Nego, hajde smirite se pa ću vam objasniti. Smirite se, hoćete da legnete ovo? Možete, molim vas, da mi kažete kakav je to sistem u kome možete da popijete 10 rakije? To je apsolutna i potpuna ludost, čoveče. Evo, tačno ko Draganu da slušam. To je bivša žena, beš. Pa zato jeste bivša. A jel? Ja 10 popijem samo kad je proslava neka. Ili neki važan sastanak. Ja popijem, evo ovako, ja popijem jednu ujutru, onako našto srca, zbog krvotoka da prokrvim da onda svako metak, razumeš, to mi pobije viruse i bakterije koje ja noću udišem. A tek posle kad ja dođem na posao, onda mi sekretarica uz kafu sipa još jednu duplu. Znači to je već 3. Jeste. Ali posle ja doručkujem. Jer šta je, doručak je najvažniji obrok, to ja znam. I onda neka mućkalica, neka kajgana od 5 jaja, to meni moja Stanka kuvarica već 20 godina sprema. I slanina. Onda tek posle popijem još jednu. Za varenje, onako. Čekajte, to je 4 rakije do podne. Tako je. To je do podne. I oni ti što čekaju podne da počnu da piju, oni mi posebno idu na živce. Kao vamo nisam alkosa, a čim se sklope kazaljke, daj litru rakije i zove policiju. Ne, ja celu moju količinu ja rasporedim na ceo dan. Aha, pametno. I to se onda ništa ne osjeti. To samo prođe, gotovo, ništa, ispari sve. Verujte mi da ne može 4 rakije do ručka tek tako da ispari. 5. Kako 5? Pa znaš, ja popijem jednu pre ručka, a to je aperitiv, to je on za apetit samo, onak. Ali posle ručka ja ne pijem alkohol. Da, bravo, svaka čast, svaka čast. Samo pivo. A pivo nije alkohol, jel? Pa ja sam poprilično sigurna da jeste. Šta je, koje je? Ono sranje od 0,25, što služe po ovim koncept barovima. Gde ćemo na ručak? U koncept bar, to je. Pa to ja mogu gajbu da popijem, bre. To deca u obdaništu mogu da piju. Ali ja neću gajbu, imam meru. Ja popijem. 3, 4. Tek posle kad se to sve stvari, onda ja mogu da popijem, recimo, neku domaću rakiju, na primer. Ma nebitno, bilo koja, samo da je dunja.